Dragi gledalci, ovo je 199. emisija koja na programu Radiotelevizije Stara Pazova prati kulturne događaje u našoj sredini. Sa zadovoljstvom predstavljamo naše mlade muzičare koji su na internacionalnom takmičenju u Rimu osvojili prvo mesto. Naši gimnazijalci već nekoliko godina spremaju odlične predstave, a raduje nas što je nedaleko od nas uskoro Shakespeare Fest. Shakespeare u Vili Stanković u Čortanovcima. Zašto da ne? Podseća nas to na Dubrovnik, na Lovrijenac, igranje Shakespeare na Kalemegdanu, na tvrđavi u Smederevu. Ambijent naravno doprinosi doživljaju. Od 25. do 30. juna u Vili Stanković u Čortanovcima biće održan drugi Shakespeareov festival u Srbiji. U prelepom ambijentu zamka na Dunavu biće prikazane savremene pozorišne produkcije rađene po delima Vilijama Shakespearea. Na drugi Shakespeare festival u Srbiji dolazi pozorišna grupa iz Teherana sa Magbetom. Belorusko pozorište će izvesti Kralja Lira, na zatvaranju će biti Otelo narodnog pozorišta iz Bitolja, a na otvaranju premijera predstave Perikle u režiji Nikite Milivojevića, osnivača Shakespeare festivala u Srbiji. Perikla je među nekoliko tekstova koji se najređe igraju Shakespeara. I moj razlog, pored toga što nikad kod nas nije izvođen, po svetu se igra prilično, je, znači, da otkrijemo tekst koji ne znamo gotovo na scenama Šekspirov, ali s druge strane ima nešto jako bajkovito i zanimljivo u tom tekstu. Uopšte u posljednja četiri teksta Šekspira naći ćete jednu fantaziju koja nema u svemu onome što je najpoznatije kod Šekspira. Ja sam spominjao prošle godine, ako se sjećate, da postoji mogućnost da uđemo u jednu mrežu evropskih pozorišnih Šekspirovih festivala, kojih u Evropi u ovom trenutku ima jedno desetak. I od pre, recimo, dve nedelje, ja sam iz Atine sa probe direktno išao u Gdańsk na sastanak svih Shakespeareovih festivala, jeli, direktora umetničkih festivala, i mi smo praktično jedina trenutno zemlja van Evropske unije koja je ušla u mrežu Shakespeareovih evropskih festivala. Festival je podržao Pokrajinski sekretarijat za kulturu i javno informisanje, koji želi da prostor Vile Stanković otvori za kulturne programe. Možemo da imamo i određeno neznanje jezika, pa čak i dela, ali da možemo da se ovaj autor može shvatiti baš na pravi način. U sklopu manifestacije bit će i prateći programi koji će se održavati u Inđiji i Novom Sadu, čulo se na konferenciji za štampu. Ulaznice za najavljene predstave već su u prodaji. Naša deca su zadivila publiku i žiri u Rimu. Kristina Blažić i Marko Tišma su polaznici muzičke škole u klasi profesorke Bojane Sovilj, koja je sama odličan instrumentalista. Ovom prilikom smo u muzičkoj školi Ljubinka Lazić u Vojki razgovarali i o ovom uspehu, ali smo i profesorku i decu čuli kako sviraju. Takmičenje se zove Premio Clivis i održavalo se od 1. do 3. maja u Rimu. Tu je bilo veliko takmičenje sa dosta učesnika. Nastupali su učesnici klaviristi, gudači, violine, violončela, kontrabasi, kamerna muzika, klavirski duo, tako da je bilo jako lepo i zanimljivo. Na tom takmičenju nastupila su moja dva učenika, Marko Tišma i Kristina Blažić. I ovako, sa ponosom kažem da smo se vratili sa dve prve nagrade. Marko je osvojio prvu nagradu u prvoj kategoriji, a Kristina osvojila prvu nagradu u drugoj kategoriji. Lepo smo se proveli, uživali, upoznali dosta novih ljudi, slušali ovako malo druge drugare kako sviraju. Bilo je učesnika iz Italije, iz Rusije, iz Poljske, Bosne i Hercegovine, Srbije i tako dalje. Sve u svemu jedno divno, lepo iskustvo. Kristinu Blažić smo zapazili čim je počela da svira, sada već planira da studira na muzičkoj akademiji. Moj tata se bavi muzikom, inače je profesionalni muzičar, tako da sam ja bukvalno od uvek bila u nekom tom svetu i prosto kada se otvorila ovdje muzička škola, želela sam da sviram klavir i jedino sam sebe u tome videla i odmah sam želela tim da počnem da se bavim, tako da do sada je više ta ljubav prema klaviru sve više rasla, tako da nadam se da ću i ostati u ovom. Nije ti bilo teško, iako su se usložnjavale kompozicije, postoje sve napornije i duže se veže?
Pa duže se vežba, ali to sve nekako ide postepeno, tako da naravno potrebno je dosta truda, rada i odricanja, ali nije mi žao. Kako to izgleda konkretno u tvom nekom radnom danu? Koliko vežbaš? Pa obično 2-2,5 sata, tako. Zato što idem na veoma ozbiljna takmičenja, tako da to zahtjeva dosta vežbe, ako želimo nešto da uspijemo. Marko Tišma ima samo 10 godina i bio je samouveren pred nastup u Rimu. Klavir je počeo da svira sa 5 godina. Sada je treća godina muzičke škole. Kad smo stigli, ja sam odmah rekao da će biti prvi, to sam sebi zacrtao glavu i tako je bilo. Tako si nastupio. Da li je bilo mnogo konkurencije u tvom godištu? Pa jeste, dosta. Jeste. I si ti slušao na tom takmičenju ove koji su svirali pre tebe, posle tebe? Pa ja sam bio zadnji, tako da sam ja sve njih oslušala. I nije te to ništa zabrinulo? Ne, ne, uopšte. Pedagoški rad i rad sa decom, ali prosto negde meni malo nedostaje nastupi, vežbanje s moje strane i tako dalje, tako da sam se ja i u tom pravcu sada ponovo malo aktivirala i eto, imaćemo priliku i da čujemo nešto. Šta ćemo kasnije čuti? Pa čućemo deo Beethovenovih 32 varijacije u C-molu. To je inače deo mog programa koji ja asociram na postdiplomskim studijama koje završavam posle neke pauze malo i nekog zamrzavanja. Tako da je to deo jednog mog recitala. Recital sviram sve varijacije, sviram 4 varijacija. Varijacije Jean-Philippe Rameau, Mozarta, Beethovena i Griga. Eto, danas ćemo čuti jedan, onako možda i meni omiljeni deo, Beethoven, 32 varijacije, ali samo 8. Thank you.
Težina krune ovogodišnje predstava dramske sekcije Staropazovačke gimnazije inspirisana životom najpoznatije žene Sulejmana Veličanstvenog, Lepe Hurem, na pokrajinskoj smotri u Kruščiću osvojila je nekoliko nagrada. Jelena Vučkovac, maturantkinja gimnazije, režisarka ove koreodrame. Osvojili smo 6 nagrada. To je, znači, imamo nagradu za drugu najbolju režiju, pošto smo na tom festivalu drugi, znači drugo mjesto smo osvojili. Nikolina je dobila nagradu za najbolju glumicu festivala, dobila je nagradu za scenski pokret, Stefana je dobila nagradu za izbor muzike, profesorka Danijela Havran je dobila nagradu za najbolji kostim i mislim da je to. Odlično, to je za našu predstavu, odnosno za vašu gimnazijsku predstavu, veliki uspeh. Ekipa, pretpostavljam, da je zadovoljna. Naravno, svi smo bili uzbuđeni i samo smo... To je onako, te nagrade su nekako išle, kako on to govorio, malte ne jedna za drugom, jer ako nismo mogli da verujemo kao koliko smo osvojili, ta naravno, svi su sreći, svi su uzbuđeni. Nikolina Vujević je i tamo prepoznata kao odlična glumica. Kako ti to prijalo na drugoj sceni? Pa prija svaki put, onako, kad dobiješ nešto, kad neko potvrdi to što si se trudio i što si radio toliko i što si, eto, izostajao iz škole i tako, zapostavljao neke stvari samo zbog toga i onda, eto, tako, kad stigne nagrada, pa bude ti drago. Šta ti je bilo nekako najdraže, mislim, ne samo tamo na sceni, nego uopšte u toj ulozi? Uopšte u toj ulozi? Pa, najdraži je aplauz, mislim, to sad svi govore, ali kad ti čuješ aplauz i kad vidiš ljude koji su rasplakani, nasmejani, puni emocija, to te onako podstakne samo da radiš još više i ova uloga mi je baš značajna i ono, pamtit ću je kao moju, eto, prvu, onako, da kažem, veliku ulogu, sigurno. Ovo je bila koreodrama i vrlo je važna bila muzika. Stefana Budimirović je dobila na ovom festivalu koju smo pomenuli prvu nagradu. Čestitam. Hvala. Kako si pisala muziku? Da li su oni prvo imali ideju šta će da postave na scenu, pa si se ti tome prilagodila ili kako je to izgledalo? Pa muziku smo birali u stvari po scenariju. Imala sam scenariju ispred sebe i tražila sam muziku prvenstveno iz serije koja je snimana već, koja je popularna tako kod nas. Meni se lično muzika iz serije mnogo sviđa. Moram da kažem da sam i gledala seriju, ali je to gledanje u stvari započela muzika, pošto sam čula negde iz sobe mamine kako divna muzika, onako jako moćna muzika i došla sam kod nje i kao, mama šta gledaš to? Nisam uopšte znala o čemu se radi, onda sam otišla na internet, serija mi se nije svidala u početku, otišla sam na internet i preslušala sve iz te serije, celu muziku. I nakon što smo radili na ideji o predstavi i tako dalje, sklapala sam svu muziku i birala najbolja dela za našu predstavu. I mimo toga sam tražila neke turske, arapske melodije. Pokušala sam isto tako da sklopim neke instrumente istočnjačke i tako dalje. Međutim, nije se previše uklapalo u ovaj odabir muzike, tako da smo to izbacili, imali smo stvarno širok spektar muzike. Nije bilo lako prilagoditi seriju koju Stefan nam pomenula, a koju smo opet podrazumevali u ovom razgovoru, pošto radi se o seriji Sulejman Veličanstveni, koja klizi u sve ono što je vrlo popularno, ne toliko umetnički, ali uspjela si da izvučeš nešto bolje od toga. Pa nisam htjela da ljudi gledaju predstavu, a da u stvari gledaju seriju. To mi je bio posljednji cilj i ako sam to, ako je to kod nekoga proizašlo, to je meni lično onda neuspeh. Zato što neću da predstava bude povezana sa serijom, jer nije serija, to je predstava. I predstava ne govori konkretno o Hurem. Hurem je tako, mislim, jedna od velikih žena, zato je ona i postavljena kao neko ko igra vodeću ulogu tu. Ali generalno su mi žene bile tema, žene su kao žene inspiracija i to koliko su žene bile zanemarivane i odbačene i u istoriji, kojima ni ne učimo, nego učimo njihovim muževima koji su bili veliki kraljevi, a ne znamo u stvari koliko su one mnogo doprinele svemu tome. Ali kažem opet, Hurem je najpogodnija za te stvari i oduševila me sama njena životna priča, zato sam nju i odabrala. Stefan već studira željeni fakultet. Nikolina će pokušati da upiše glumu, a Jelena režiju ove godine.
Jaroslav Kiš, naš sugrađanin, ovih dana očekuje prevod svojih pesama na nemački jezik. Život kao reka. Zagledani u klatno vremena, ne primećujemo kako život kao reka brzo teče. Pomisliš da je života jutro, a ono je već veče. Jaroslav Kiš je Staropazovčanin koji se bavi poezijom, usput i vajarstvom, a ovom prilikom mi razgovaramo sa njim o njegovim stihovima koji se ovih dana prevode i na nemački jezik. Ali da mi krenemo i od ovih zbirki koje su pred nama, znači Glas urbanog buntovnika, druga zbirka, prva koja je izdata Izvan svakog zla. Kada su izašle ove zbirke? Prva knjiga je Izvan svakog zla. Izašla je 2009. godine u izdanju Književne omladine Srbije iz Beograda i nagrađena je poveljom Pegas za najbolje rock stihove 2009. godine u sklopu izdavačke kuće. Kada je bilo predstavljanje ove tvoje prve zbirke, čule su se reči da je u stvari tvoja poezija protkana sa nekom rokerskom niti koja je onako u tebi. Pa gde ti tražiš inspiraciju i koliko tu ima one rokerske misli, rokerskih tonova? Pa, kako bih rekao, rastao sam uz rock and roll. Underground, čitao rock stihove, rock poeziju, slušao muziku, tako da je da se tu u stvari rađalo, živeo način kako žive već rockeri, rock and roll život, što bi se rekao. Kada nastaje prva pesma? Prva pesma nastaje krajem prva pesma nastaje negde treća, četvrta razred u osnovnoj školi. I nakon te pesme, naravno, nastaju one ozbiljnije koje je neko prepoznao i uspeo si da izdaš dve zbirke za sada. Da. Pa jeste, da, to su stvari bili razno razni konkursi tokom vremena. Prvo sam objavljivao u školskim časopisima, časopis Zljet i Aurora. Časopis kulturnog centra, Slovačkog kulturnog centra. Onda sam objavljivao u pazovačkim novinama. I nakon tih prvih stihova u časopisima, šta je dalje usledilo? Onda su usledili konkurs. U stvari, među vremenom konkursi su bili prisutni. Međutim, 2009. godine, jednog lepog dana, proleće je bilo. Zazvonio je telefon i neko sa druge strane žice recito moje pesme. Počeo da recito i ja sam odmah prepoznao i pitao me gospodin Jaroslav Kiže, ja sam, jesu ovo vaše pesme, da. I ovde kaže Saša Rađenović iz Uredne knjižne omladine Srbije iz Beograda. Mi smo našli vaše rukopise koje ste poslali 2005. godine na naš konkurs. Prošlo 4 godine od 2005, ja sam zaboravio totalno i kakav konkurs je bio i o čemu se tu radilo, nemam pojma i ništa. On mi je odmah predložio da mi bude štampana zbirka pesama, tako da sam ja prihvatio. Malo kasnije, usledila je znači ova zbirka, bila je promocija u Staroj Pazovi, onda uskoro i ova druga, Glas urbanog buntovnika. I svakako moram da te pitam, ko su tvoji uzori u književnosti, u poeziji pre svega? Pa rastao sam, to jest čitao sam baš onako buntovne dosta pesnike, pisce. Da li tu Baudelaire spada svakako? Pa svakako kao rodonačelnik bit. Stvari ne rodonačelnik, nego jedan od aktivnijih pisaca bit poezije i uopšte bit književnosti. Tu je Baudelaire, takođe, William Blake, engleski pisac, pesnik. Uglavnom tako ti malo buntovni pesnici, pisci koji su tako bili malo iznad establishmenta i koji su ulazili u suštinu stvari.
Ako se ne varam, bio si i u Nemačkoj na nekim književnim salonima. Pa da, knjiga je posle promocije u Staroj Pazovi predstavljena u kući Đure Jakšića na Skadarliji. Tako da i tamo je bio prilično dobar odziv ljudi. Onda te godine na sajmu knjiga u Beogradu isto. Pa sam predstavio knjigu na Frankfurtskom sajmu 2012. Susret pisaca dijaspore. Tako da i tamo isto dobar odziv. Tada su me prihvatili ljudi iz Udruženja Sedmica iz Frankfurta. Čitali moje pesme, svidjela su im se i tako nastaje i sada Mite i Nander antologija. Znači, da otkrijemo to što sam ja rekla u stvari na početku, da se trenutno neke tvoje pesme prevode na nemački, je li tako? Evo nešto više o tome, gde se prevodi, znači i kada će to izaći iz štampe? Da, pa to u pitanju izdavač Majdan, klub ljubitelja knjige iz Hildena. Antologija će zvati Mitter Nander. Biće moje dve pesme prevedene, Prolaze godine i Život kao reka. Još reč dve o tvojoj poeziji. Kada sam te zvala da se dogovaramo za ovaj razgovor, rekla ti da hoću da snimamo na pruzi, rekao si mi da ti je pruga veoma inspirativna. Evo i vremena si poslužilo, glas urbanog buntovnika čujemo upravo ovde, izvan urbane sredine, u stvari jeste u prirodi. Koliko se prirode nalazi u tvojim stihovima? Pa prilično. Mislim, iz prirode smo došli, u prirodu se uvek vraćamo. A što se tiče urbane sredine, tu živimo od ponedeljka do petka, pa onda idemo u prirodu dalje. Tako da mene i priroda inspiriše dosta. I gde najčešće nastaju stihovi, u prirodi ili dok slušaš muziku, gledaš televiziju? Pa kada se nalazim u gradu, ta gradska vreva, pištanje automobila, autobuse, ljudi, to me najviše inspiriše. Slušanje muzike također, čitanje knjiga. Prolaze godine. Prolaze godine, a pesme napisane kao da gube smisao, kao da stare od stajanja. Iz ničega, a iz svačega, iz potmulog trenutka, iz sna, iz sna, iz sklopljenih očiju. Iz te skobe, grubosti, iz četiri zida od padanja otrcanih strofa. Prolaze godine, a pesme kao da dobijaju smisao. Kao da postaju mlađe, otpornije od tog silnog kretanja. Prolaze godine, prolaze, a iza njih samo prašina i prekretnica, kao voz na kolosek. Tako. Tako je život izgleda negde zapisano. Dragi gledalci, bila je ovo 199. emisija Kultura u 21. Vidimo se kroz nedelju dana u jubilarnoj 200.